Srdačni pozdrav svima i dobrodošli na još jedno druženje. Ovaj put za vas sam pripremila jedan kratak, ali nadam se lep i koristan video. Naime, želim da sa vama podelim svoj recept za sreću. Na početku želim da kažem da ovdje ne želim da glumim nikakvog life coacha i da postoje ljudi koji su mnogo stručniji u tome od mene i koji se time bave. Njima je to profesija, ali evo kao običan čovjek želim da podelim sa vama. Pa vam mogu da kažem jedan trik kako ja to na dnevnoj bazi usrećujem samu sebe. Što zvuči sebično, ali nije. Naime, u toku dana, znači, zatrpani smo obavezama, poslom. Stalno nam onako misli lutaju šta sve treba da uradim, šta sve nisam uradila, šta ću da uradim. I u svoj toj gužvi i haosu mi nekako nemamo vremena za sebe. Već smo skroz tom nekom vrtlogu, začaranom krugu. E sad, naše misli utiču na to kako se mi osjećamo. Ako mislimo, znači, na probleme, na nešto loše, mi ćemo se faktički i osjećati loše. Ako mislimo na nešto što nas uznemiruje, osjećat ćemo se uznemirano, depresivno i tako dalje. I sad, kako prekinuti taj začarani krug? Ja kad tako počnem da se opterećujem i da previše razmišljam, što se pokazalo da nije dobro u mom slučaju, ja samo stanem i zapitam se jednu prostu rečenicu, to je: šta bi me sad učinilo srećno? Znači, čitava je jedna životna filozofija u samo jednoj rečenici. Naime, ovo ne treba shvatiti bukvalno u smislu ostaviti sve obaveze i šta bi mi sad učinilo srećno, mi idem, ne znam, na žurku. Ne. Nego jednostavno, kada tako imam neki prazno luft, znači slobodno vreme, ja kažem šta bi me sada stvarno učinilo srećnom. I uvek, u roku od 10 sekundi, meni moj mozak da odgovor na to pitanje. Evo, na primjer, nekad me učini srećnim da se prošetam, nekad da skuvam kafu, da napravim hladan mes. Evo sad, na primjer, danas sam se zapitala šta bi me danas učinilo srećnom i skontala sam da ću da napravim neki kolač sa višnjama ili tako nešto. Znači, te neke male, sitne, lepe stvari u stvari nas čine srećnim dok čekamo one krupne i velike stvari, jer to nismo ni praktično ni svesni. Velike stvari se dešavaju retko, a treba biti srećan svakog dana i to više puta. Tako da, ukoliko ovaj trik budete primjenjivali svakog dana, bar jednom, dva, tri puta dnevno, koliko vam obavezni mogućnosti dozvoljavaju, ja vam garantujem da ćete se osjećati bolje na dnevnoj bazi. I naravno, želim da kažem da će kada se zapitate ovu rečenicu šta bi me učinilo srećnom, znači, vaše želje moraju biti u skladu sa realnošću. Ja ne mogu sada poželim da se popnem na Eiffelov toranj, znači, ili ne znam ni ja šta sad, znači nešto nerealno i onda opet da budem nesrećna što to ne mogu da uradim, već to treba da bude neka stvar koja bi vas onako u trenutku prodrmala i koja bi vam razbila monotoniju i kolotečinu. Zato, evo, sad odmah posle ovog videa zapitajte se šta bi mi učinilo srećno. Nadam se da vam je ovaj video malo pomogao, ako bar ništa drugo, da vas je malo zabavio. Ukoliko je tako, lajkujte. Ukoliko vam se moj kanal sviđa, a verujem da vam se sviđa, lajkujte, to jest prijavite se na moj kanal i vidimo se vrlo uskoro. Ćao i ostanite uvijek srećni. Ćao!